Kolega sa estrade platio 20.000 evra da ga ubiju. Buran život slavnog pevača, čiju ćerku gledamo u zadruzi. Šok detalji. Pričalo se da sam mu preoteo ženu, iako smo Jasna i ja počeli da se zabavljamo nekoliko meseci posle njihovog raskida. Tokom prvih godina Jasnine i moje veze govorio je da će biti srećan ako me odnesu u Gepeku. Nino Rešić na srpskoj folk sceni pojavio se početkom 90-ih, a već na svom drugom albumu iz 1992. godine snimio je jedan od svojih najvećih hitova, Što mi noći nemaju svanuća. Publika je brzo prihvatila talentovanog pevača, prepoznatljivog glasa i neodoljivog šarma, a hitovi su se nizali. Uspon je bio brz, ali Ninova slava je, nažalost, potrajala jedva desetak godina. Već početkom 2000-ih godina, opterećen bitkama sa alkoholom i privatnim problemima, nije postizao ni naročite poslovne uspehe, mada je i dalje snimao. Poslednjih godina pre smrti, gotovo da je bio zaboravljen od strane šire publike. Dok je bio u centru pažnje 90-ih, i kada su ljudi iz njegovog okruženja u njemu videli budućeg Zdravka Čolića narodne muzike, Nino je slovio za skandal majstora, premda je po prirodi bio miran i povučen čovek. Od malih nogu bio je opsednut muzikom i sanjao o pevačkoj karijeri. Kada se pojavio na sceni bio je specifičan, i po tome što je bio jedan od prvih narodnjaka koji je posvećivao posebnu pažnju svom izgledu na sceni i usudio se da se pojavi neobično odeven. U privatnom životu, kako je tvrdio, nije bio tako upadljiv. Razlika između Nikole i Nina je zaista velika. Privatno sam vrlo povučen, čak izuzetno stidljiv. Živim u nekom svom filmu daleko od estrade. Imam mali krug prijatelja sa kojima nikad ne razgovaram o muzici. Jel da, to uopšte ne liči na Nina, rekao je jednom prilikom. Inače, ime koje je dobio rođenjem bilo je Amir, ali je, prešavši u pravoslavno hrišćanstvo, odabrao ime Nikola, dok je na estradi uvek koristio umetničko ime Nino. Rešić nikada nije objasnio zašto je promenio veroispovest, a spekulisalo se da je to učinio zbog svoje pravoslavne supruge Sare Marković. Nino se ženio 3 puta i bio je otac 3 ćerke, Amele, Sandre i Tamare. Svaku od njih 3 dobio je sa različitim partnerkama. Prva, Amela, rođena je tokom vanbračne veze, kada je pevač imao svega 19 godina. Sve mi je tada bilo igra zezanje. Bio sam presrećan kada se ona rodila. Amelina majka Sajda mi je pomogla da uđem u pevačke vode. Mnogo smo se voleli, bila je to velika ljubav, ali bili smo i mnogo različiti. Nije štimalo. Teško nam je bilo da nađemo zajednički jezik i danas je tako, govorio je Nino. Posle Sajde, Nino je u Vrnjačkoj banji upoznao Slavicu. Buknula je ljubav, venčali se i ona je postala njegova prva zvanična supruga. Sa njom je dobio ćerku Sandru, koja se rodila 2 dana pre nego što je Rešić završio služenje vojnog roka. Bio sam nešto malo zreliji, ali ne mnogo pametniji. Slavica i ja smo imali problema. Naš brak nije dugo trajao i rastali smo se. Naravno, pošto sam ja oduvek dežurni krivac za sve, krivica je bila moja. Žao mi je što nisam više učestvovao u odrastanju i vaspitavanju mojih ćerki. Sa Amelom jedno vreme nisam imao nikakvog kontakta. Bilo je to za vreme rata, dok su bile u Nemačkoj. Ali čim mi je jedan prijatelj javio gde su, pozvao sam ih, a sutradan sam otišao da ih vidim, ispričao je Nino. Sa drugom suprugom, pevačicom Sanjom Marković, koja je odrasla u Nemačkoj, a u Srbiji nastupala pod imenom Sara, venčao se 1996. godine. Sa njom je dobio ćerku Tamaru. Meni su drugi pričali o njoj,
uopšte je nisam znao. A onda mi je Srećko Šušić pokazao sabor u kojem se Sara slikala za rubriku iz mog butika. Pogledao sam i rekao, pa i nije nešto. Ali kada sam je video uživo, morao sam da promenim mišljenje. Bio je iskren Nino, govoreći o svojoj novoj ljubavi. Sa Sarom je dobio ćerku Tamaru, ali je i ovaj brak propao za nepune 4 godine. Do raskola je došlo 1999. godine. Moj brak sa Sarom je priveden kraju. Ne mislim da je bio promašen. Ne mislim da je bila moja greška. Iz tog braka je moja Tamara zlatno dete koje volim najviše na svetu. Posle svega, prava je istina da nisam za brak. Izgleda da je meni najbolje da živim sam, da ne opterećujem nikoga. Imam 3 ćerke. Svaka je sa svojom majkom. Sandra živi u Kruševcu. Ona je dete iz mog prvog zvaničnog braka koji nikada nisam negirao, niti ću to činiti. Sva što se o meni i mojim brakovima pisalo, govorilo, nagađalo. Manipulisalo se mojim životom, karijerom. Sada sam rešio da javno progovorim o tome i da nagađanjima stanem na put. Moja najstarija ćerka se zove Amela. Ima 14 godina i sa njenom majkom nisam bio u braku. Moj život je bio uzbudljiv, svačega je bilo tu. Ali ja ni od čega ne bežim. Nikad su ljudi govorili da bi to moglo da smeta mojoj karijeri. U ovim godinama koje nisu ni naivne ni male, ne bih voleo da me ljudi vole samo zato što sam faca, frajer. Sada bih voleo da me gledaju isključivo kroz moje pesme, pričao je tada Nino. Kao razlog za razvod, Sara je navodila piće. Svašta se o tome piše i gotovo sve su izmišljotine. Prevara u svakom smislu nije razlog. Toga u našem braku nije bilo. Svi koji znaju Nina znaju i za naše poroke, a najviše za alkohol. Želela sam da nam brak uspe, ali više nisam mogla da trpim da živim sa tim. Razvodim se od Nina zato što mnogo pije, izjavila je tada Sara. Ipak, Nino je brzo odgovorio na Sarinu izjavu i potvrdio da piće nije bilo problem. U našem braku alkohol uopšte nije bio problem. 6 godina smo se voleli i ljubav je prestala, pa je i normalno što smo se razišli. Ja jednostavno nisam mogao da se naviknem na taj germanski način života. Neko vreme bračni par živeo je u Nemačkoj. To mi je oduvek bilo strano, rekao je Nino. To nije bio jedini put kada je progovorio o alkoholu. Znam, priča se da pijem, a ko ne pije? Svi smo mi kao fini, neporočni, ne radimo ništa loše. To uvek čine drugi. Ne poznajem normalnog čoveka koji bar s vremena na vreme ne popije čašicu 2. Ja od svojih poroka ne bežim, niti sam to ikada činio. Nikad ne dozvoljavam da publika zbog toga trpi, izjavio je on tada. Ni u godinama posle razvoda od Sare, Nina nisu prestali da prate skandali. Pričalo se o njegovoj vezi sa Vesnom Zmijanac, koju je on negirao, a veliku prašinu podigao je i njegov 3. brak sa bivšom suprugom šerifa Konjevića, Jasnom. Novine su pisale da je Rešić Konjeviću preoteo suprugu. Jasna je bila najveća ljubav mog života. Ostali smo nerazdvojni prijatelji. Dovoljno je da jedno drugome želimo da sretnemo i da okrenemo broj telefona. I već za nekoliko sati smo zajedno kao da se nikada nismo rastali, rekao je Nino Jasni posle razvoda, dok o njenom bivšem suprugu nije mnogo želeo da govori. Niti želim da čujem za njega, niti znam šta peva, ni kome peva, ni gde. Jednom drugom prilikom detaljnije je govorio o ovoj bolnoj temi. Pričalo se da sam šerifu preoteo ženu. Iako smo Jasna i ja počeli da se zabavljamo nekoliko meseci posle njihovog raskida.
tokom prvih godina Jasnine i moje veze, govorio je da će biti srećan ako me odnesu u Gepeku. Šerif je u nekoliko navrata unajmio dvojicu momaka da me ubiju, i to za 20.000 evra. Kao što vidite, nisu me ubili, jer je nudio malo para za moju glavu, a momcima, likvidatorima. Kako su mi priznali, bio sam simpatičan, ispričao je tada Nino. Poslednje mesece života Nino je proveo u Bijeljini, gde je i preminuo 2007. godine usled problema sa pankreasom. Mada je u izjavama tvrdio da je zadovoljan svojim položajem na muzičkoj sceni, koji više nije mogao da se meri sa onim koji je imao 90-ih, ipak je tonuo u depresiju. Njegovi prijatelji otkrili su da je posle razlaza sa Jasnom pobegao od svih u vikendicu jednog prijatelja i da je tamo počeo žestoko da se opija. Šta više, u nekoliko navrata je govorio prijateljima da njegov život više nema smisla i da razmišlja o samoubistvu. Nino je upao u tešku potištenost, osamio se i otišao da živi u nekoj zabiti na Majevici. Uspeo sam da ga odatle odvučem, da ga malo konsolidujem, pa smo ju radili odličan album, Jedan na jedan, koji je izašao 2006. godine. Čak je jedno vreme prestao da pije. Počeli smo da spremamo i novi CD, ali izjavio je nedugo posle Ninove smrti Siniša Kajmaković, njegov prijatelj i vlasnik bijeljinske izdavačke kuće Renome.